zima. Da. Ok. Ti, ja sam na krasnu trebala sad neko prvo svačanje, ono sam planila. Rade me non stop na tole, to je strašno. Jede se svaki Boži dan, da vi vidite na sunašnjena ima Asterix i Obelix na onim zadnjim tešama. Evo. Šepe, može još piva? Ja, kaj je? I meni još jedno. Zeleno, ne? Da, zeleno. Tri polje. Da, četiri. Ugo, ja bi jednu štruku. Četiri. Štiri.